Dobar dan, poštovani gledaoci. Stigli smo do kraja još jedne letnje radne nedelje. Ovoga petka očekuju vas sledeći prilozi. Moje ime je Lana, a novi WhatsApp može da počne. Pevač Saša Kovačević nedavno je proslavio svoj 37. rođendan sa publikom u Botaničkoj bašti, a on važi i dalje za jednog od najpoželjnijih neženja na našoj estradi. Tako da smo se mi uputili da mu čestitamo rođendan i da pogledamo kako sve to izgleda i da ga pitamo čuveno pitanje kada će stati na taj famozni ludi kamen. Hvala najlepše. Znači, na tebe je palo da čestitaš prva. Hvala najlepše, hvala pre svega vama što ste došli. Veliko je zadovoljstvo videti vas u ovolikom broju i nada se da ćete uživati večeras uz moju muziku. Pa uvek isto, zaista. To je sloga i ljubav između mojih bližnjih, mene, porodice i svih naših prijatelja. To je nešto što... Pa isto to. I uglavnom, u suštini, pored zdravlja i sreće, uspeha na poslovnom planu, to je nešto što mi uglavnom svako kome iole pozna i voli želi. Jesi li do sada nekada pevao na dan svog rođendana ili ovo... Sto puta, zaista. I moja retka je prilika u stvari kad ne pevam za rođendan, tako da ovaj put smo želili da pomerimo to za, čini mi se, 28. Međutim, u dogovoru sa organizatorima smo ipak došli do ideje da bude to 27. Verovatno interesantnije zbog marketinga. Ne, prvenstveno jer sve te lepe datume je proslavljen sa ljudima koji su poštovaci mog rada i vole ono što radim, tako da smatram da se ta energija prenosi puta dva kad je neki značajan datum u pitanju. Jesu ti priredili iznenađenje? Ne znam, evo sad ćemo da vidimo. Zvučnik neki wireless koji mogu da nosim na putovanje, jer sam nešto sad u proteklih par dana to gledao kako bih sebi kupio, međutim, eto, preduhitrilo me. Kako ti je čestitao? Lako. Pa, čekali smo 12 sati, međutim, ja sam došao sinoć iz Crne Gore, već malo onako umoran od puta i par dana smo bili dole, tako da sam malo te ne zaspao pre 12, ali eto, bila je tu da me probudi svakako. Ne mogu da se ne dotaknem prošlog, gde si zapravao sa Jelenom i Novom. Kakvi su mi? Pa, fenomenalni, iz razloga što smatram da je, već sam to i rekao, Nole imao zaista turbulentnu godinu od onog Australijan Opena gde je sve proteklo, vi ste sve, već ste upućeni kako je sve proteklo, tako da nakon toga kruna na Wimbledonu i nekako mislim da se energetski i emotivno sve poklopilo da tu noć bude zaista onako spektakularna. Imamo prilike da vidimo Jelenu kako veselu, znači ona je drugačija privatna nego kada je vidimo ovako na ekranu? Apsolutno, pa ne, oni su zaista divni ljudi, mislim to nema potrebe ja da zaista govorim, to verovatno svi znaju. Ali mogu samo da kažem da je ta noć bila zaista čarobna. Kako se Jelena po tebi pokazala kao prvo? E, super, super. Nisam očekivao, iskren da budem. Znam da su nešto pre toga prijatelj Damir i ona pevali duetsku pesmu Još što se nadam, pa da su nešto vežbali što se te pesme tiče, tako da smo imali prilike da izvedemo tad prvi put zajedno. A evo što smo rekli, Jelena nije isto pred kamerama i divno. Šta je ono što po tebe nije isto pred kamerama? Ne znam, ja se trudim da budem spontan nekako uvek, ne znam, možda sam malo više duhovit ajde u nekom privatnom životu. Pa možda, nije sada sve nešto stegnut, ali eto kao nekako sa ljudima koji su mi jako bliski i sa kojima provodim veći deo dana uglavnom, naravno da moram biti jeli opušteniji. Sad ću skinuti na odmah, ne, neću. Dobro? Nije, evo, pitajte. Tu je, pa je, pitajte. Misli da ne, zaista. Nekako sam ovaj put zaista našao osobu koja mi potpuno odgovara u svakom smislu. Tako da... Ali, kako možete da će stati na ovom kameru? Da.
Evo, čekao sam samo kad ćeš da me pitaš. Da, Bože zdravlje. Da li je vama formalno? Ne, ne, upravo to je razlog zašto toliko nekako ovaj, dugo godina unazad i nismo organizovali svadbu, tako da je to potpuno neka druga tema i to kad se desi, desit će se i ne žurimo zaista sa, ovaj, sa tim. A možemo dobijemo jedan poljubac rođendanski za kamere? Jedan veliki pozdrav za sve gledalce svih emisija, portala i čitanih izdanja. Estradni par Petar Mitić i Ivana Pavković ostvarit će se kao roditelji po drugi put. Ovoga puta oni očekuju blizance. Ivana se nalazi u 8. mesecu trudnoće, tako da smo se mi zajedno uputili sa njima da pogledamo stvari za bebe i da ih pitamo kako će se snaći kao roditelji po drugi put i da li su uzbuđeni. Pa i nisam nešto zahtjela. Mi u stvari nemamo vremena za to. Ne, ma ne koristim ja to. Da, da sam pametnija malo. Verujte mi da se ne vidi ovaj stomačić ovdje, ja bih rekao da ona nije trudna. Znači, stvarno je trudnica za primjer. Znači nije naporna? Nije čak i vredna, pošto ja radim, verujte mi, čak i vrednije od mene. Kući je sa majstorima, stavljaju se sobe za klinca, za klince koji dolaze, tako da je ovako javno, ovaj, bez lažne skromnosti, svaka je šansa. Da li ste već odabrali imena? I koja? Nismo mi, koliko je naš Sinčić. Ovaj, da. Da, njega smo, on je presudio. Njega smo uključili ovaj, bukvalno od početka u sve. Tako i što se tiče imena i ovaj, presekli smo koje su imena, ali eto, reći ćemo kad se budu rodili, Bože zdravlje. Znači, ali sin je birao zapravo? Da, yes. Bukvalno, spontano. Da. On je presudio, da kažemo tako. Čini se da je on i najuzbuđeniji što će dobiti brat. Jeste. Pa jeste, svi su, ovaj, sa kime god da razgovaram, svi su u fazonu da, mislim, naravno, uvek bude prvo dete možda i ume da bude ljubomorno, da vodimo računa o tome, da malo psihološki ovaj, obratimo pažnju, ali nekako on je, nikad nije bio ljubomoran, generalno je, jako je dobar i mnogo se raduje, uključen je u sve i mislim da će to biti, da, jako je druželjubiv, mislim da će to sve biti okej, a i veliki je već, mislim da će biti od pomoći. Ko će vam pomagati, obzirom da stižu još dve bebe u isto vreme? Dobro pitanje, ko neće? Da, svi su uključeni i spremni. Majožu, porodicu, familiju, tako da babe, dede pre svega, evo, spremni su. Nadam se i tetka, tu je jedna među vama. Da. Nije spremno. Vaša koleginica, kako nismo? Postoji li neki strah? Ipak to je dve bebe istovremeno, da li ćete stići opet, to je onda i mnogo manje spavanja, nekih svojih aktivnosti. Pa u suštini, hoćeš ti da kažeš? Da, u stvari, mene jede jedan pregled to, to spavanje. Da, jer misliš da je spavan. Da, da spavan. Ja kad sam se prvi put porodila, mislim da bila sam i mlađa, malo sam, moram da priznam, bila ovako jako uplašena kad sam došla kod kuće. Vremenom sam se opustila, a sad nekako sam drugačije pristupila tome i jako sam srećna i stvarno jedva čekam ovaj da ih upoznamo i da dođu na svet i baš smo srećni. Kakva ti je bila ova trudnoća u odnosu na prethodnu? Pa baš sam malo pre rekla, nekako mi je mnogo brže prošla. Teže ili lakše? Lakše. Obzirom da su dvoje, stvarno, ovaj, kogod da me vidi, kažu da ne bi rekli da nosim ovaj, blizance, ali ovaj, eto, bila sam na pre neki dana kontroli, obojici imaju po 2 kile, tako da sve je okej. Okay. Kada je termin? Pa... možda manje od mesec dana. Pa da. Da, kako bit će malo ranije. U stvari je termin u septembru, ali pošto su blizanci u pitanju, već za 2-3 nedelje ono, pripremamo, tako da kad uđemo u 9 i vidjet ćemo. Da ste bili iznenađeni kad su rekli da čekate blizu? Da, jako. Mislim, to je nešto što stvarno... Pa bili smo u šoku sigurno 2-3 dana.
Pogotovo što neki kažu da je nasledno, a onda kad smo čačkali i ispitivali familiju, saznali da u stvari ispravan nema blizanaca. Smo mi prvi, ali smo da tamo našli nekog babo njeno, znači ipak je bilo. Sad kad gledaš te neke korene unazad, a bilo je tako što je ona sama išla na kontrolu mene, eto zbog ovih, ne znam, razloga još uvijek. Da, u koroni da, zbog. Da, nisu pustali tamo, bukvalno sam spavao, vodi me žena i kaže imat ćemo dve bebe. Evo, ja gledam, rekao, pa ko je još trudan? Kaže, samo ja. Ja kažem, bliznice, bliznice. Ma rekao, ne, znači gledam onaj papir i onda rekao, super, znaš, ono. Baš su bili srećni, iznenađeni, upošljeni malo, ali jako mi je bilo čudno. Da, mene su obuzele neke emocije, strah, bukvalno sam u jednom momentu i plakala i smijela se, nisam znala šta me snašlo. Bila sam u nekom pozitivnom šoku, stvarno. Međutim, posle nekog vremena kad su se slegli utisci, stvarno je to dar od Boga, da tako kažem. Da li si baš mislila da će biti dvojica dečaka ili dečak devojčica ili dve devojčice? Da, da li si priželjkivala ćerku, jer ipak imate već sinčića? Pa više ja, ona je bila sigurna. Da, ja sam nekako bila sigurna da su dečaci. I nekako sam se navikla i sa prvim sinom na dečake, što ne znači naravno i da su bile devojčice, ali nekako se Petar više to radovao i priželjkivao, da kažem, da možda bude devojčica makar jedna, ali eto, suđeno nam je, sa njegove strane su sve muški, tako da nije bilo moguće. Dobro, hoće li biti onda četvrta devojčica? Čekaj da izguramo, pa ćemo vidjeti. Nikad ne recimo. Poštovani gledalci, stigli smo do dela naše emisije kada ćemo pogledati koje su to vesti obeležile današnji dan i šta su to poznati kačili na svoje društvene mreže. Zato idemo pravac na Red Portal. Šuška se da će Sloba postati tata, a on je sada podelio delić atmosfere sa porodičnog slavlja. U domaćim medijima odjeknula je vest da će Sloba Radanović postati otac nakon što je njegova supruga Jelena na Instagramu objavila fotografiju cucle. A sada je pevač na društvenoj mreži podelio delić atmosfere sa porodičnog slavlja. Naime, Slobina majka Draginja proslavlja rođendan, a pevač, njegova sestra i supruga odlučili su da je iznenade. Oni su i doneli rođendansku tortu sa svećicama, ali su okrenuli brojeve. Sloba je na Instagramu postavio momenat kada Draginja, koja puni 73 godine, duva svećice, a na fotografijama možemo videti kako je snajka Jelena grli, te je jasno da su njih dve u sjajnim odnosima. Poštovani gledalci, stigli smo do kraja još jednog izdanja emisije WhatsApp. Ali mi se družimo već sutra u subotnjem muzičkom izdanju emisije. A vi do tada ostanite uz Red televiziju, slušajte Red radio i naravno čitajte Red portal. Vidimo se!